Komšija, gde danas radiš? Kod Mire Škorić, 250 dimđi sat peglam, brate, valjda neće da me ubije. Dobra lova, ćao, vidimo se. Ju? Jao, neće da upali, jao, k***a me ovo, moram da izađem sad da popravim ovo. I krntiju više zaradim pare neke, brate, da kupim ovo. Tako. Tako je, majstore! Idemo, destinacija Mira Škorić Voždovac, 250 dinđi sat. Gde ćeš? E, brate, ovo će ispadne daska. Pa ti si luda, totalno. Da? Viš kako pera. Imaš jaš. Imaš jaš? Ima. Znaš šta, ovo je do 5 ujutrima da radiš. Čekaj. Sedi tamo, smiri se slobodno. Slobodno sedi. Gde si? Evo me. Šta radiš? Uživam. Upoznam da uživam, blago te. Angažovala sam servis karne. 250 dinđi ti je sad, da se slažiš. Dobro, začunat ćemo. Imaš popust. 10% verovatno. Ne, 25. O, što se te diva. Jeli, Miro, 20 godina pevaš. Je li tako? Da. A čekaj, ti ste pojavila, prvo pojavljivanje je bilo na... Raspevno je jesen, 86. Koje to godine bilo? 86. S kojom pesmom? Ne, sećam se imena pesme, verujem. Da, dobro. A šta je posle, koja ploča prva beše bila? Nije Prste? 89. sa Draganom Aleksandrićem, Niko kao mi. E, da, Niko kao mi. Još jedna pesma, još jedan album sa Draganom Aleksandrićem, Mi možemo sve, i nakon toga je bio spektakularni album Zašto nosiš prste moji 90. Ti si pevač baš sa izuzetnim kvalitetima glasovnim. Mislim da si opeglao tu majicu. Jeste, dobro. Vrlo ljudi ceni, muzički stručnjaci, a i ljudi ovako koji slušaju tvoje pesme i muziku, kažu da jako dobro pevaš, da posjeduješ stvarno glasovne mogućnosti vrhunske. Reci mi... Ja sad treba da kažem, verovatno... Nemoj da me hvališ. Da. Hvala ti na komplimentu. Je li ti dosadio ovaj posao posle 20 godina? Pa iskreno... Jesi se malo morila od ovog posla? Iskreno, nikada ne može da mi dosadi. I kad bih prekinula se bavim, znači ovako ja... i da prekinula da uopšte snimam. Dobro. Ja bih, verujem, dok se šminkam po kući, dok spremam ručak, sređujem kuću, ja bih verovatno pevala, jer jednostavno volim da pevam. Ja ne znam šta bi drugog mogla da radim. Može, bre, postavljaj ta pitanja, bre, nemam vremena, bre, ovde da čekam, bre. Kad ti nešto ne odgovara, ti to kažeš. Naravno. S pola, bre, strade, pola sam pobila, bre, s pola, bre, ne razgovaram, bre.